Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam odlučila da vam snimim kako se našminkati za leto. Ne znam kako ću još nazvati klip, pa ja mogu odmah da krenem. Ja ću usput i da pričam šta radim, tako da pokušat ću. Danas sam odlučila da ne stavljam puder, pošto ću cijel dan da budem na suncu i tako da puder i tako to nije tako dobra ideja. Prvo ću staviti ovu Eucerin kremu, nju ću staviti samo na kapke. Pošto ja imam osjetljive kapke, tako da ću ja to samo staviti na oči i sad ću ja to da ubrzam. Zatim ću staviti ovu Niveinu dnevnu kremu, da se vidi lepo. Ne znam ni da fokusiram, tako da, obična Nivea. Ona ima, šta imam da kažem za nju, ona ima faktor neki, ne znam, kao i svaki dnevna krema. Tako da je ona sljedeća, nju ću staviti. A sad ću ja opet da ubrzam. To je to. Zatim nacrtat ću obrve. Sad ću morati gledam ovdje u ogledalu. To je to prvo. Zatim uzet ću maskaru. To ću isto staviti. To je to od maskare. I ja sam odlučila da ja to, pošto od ove kreme meni malo sija lice, tako da ću to malo da matiram. Samo da uzem česticu. Brzo ću ja ovo.
to je to. I da, na kraju ide karmin. To je ovaj. I samo je to stavim. I to je to za ovaj video. To je moj make-up. Ja nemam puder, tako da vidi se malo muljica, nema veze. I to je to za ovaj video. Ako vam se svidio ovaj video, vi ga lajkujte i subscribe-ujte se na moj kanal.